znate da je tokom ovih septembra i oktobra sekcije Doma kulture su radile punom parom, primljen je veliki broj novih članova, a naravno svi oni koji do sada nisu stigli da se prijavimo u to da urade u prostorijama Doma kulture. Uz folklor imamo sekciju plesa, škola gitare, pilatesa, školica znanja, školica crtanja, tako da svi oni koji su zainteresovani, kažem, mogu da dođu i da se prijavimo u neku od tih sekcija. Što se aktivnosti za nadalje tiče, mi smo planirali tokom ove godine da održimo sajam lovih ribolova, znate da je obično bio negde ili krajem marta ili početkom aprila. Ove godine, zbog promene termina održavanja sajmova u Nišu i Novom Sadu, morali smo da promenimo naše vreme održavanja sajma, tako da pokušavamo sad, znači, u ovom jesenjem delu da to uradimo. Tako da od 23. do 26. 10. kreće sajam lova i ribolova, to će kao i prethodne godine biti u holu Kluba Vojske. Baš zbog promene termina odlučili smo se da ove godine ne naplaćujemo ulaz, tako da svi oni koji su zainteresovani i koji se bave ovom ribolovom mogu da dođu u hol Doma Kluba Vojske i da pogledaju šta nude naši gosti ili ti oni koji će izlagati svoju opremu. Za sada su nam potvrđeni dolazci Prof. MDM iz Petrovca na Mlavi, Travar koji, ja zaista se ne sećam da li do sada, mislim da nije bio kod nas, znači to je jedan od velikih distributera poznatih robnih marki za ribolov, Plovak iz Niša, Kanona, proizvodnja Karalić iz Kruševca, Rade Kuman iz Požarevca, Dragan i Suzana Radojičić, i očekujemo, još uvijek nemamo potvrdu, Mile Dragić da sa svojom opremom dođe kod nas, to bi zaista mislim da bi bilo interesantno našim sugrađanima i verujem da će u tih 3-4 dana zaista moći mnogo toga da se kupi. Pretpostavljam i u razgovoru sa njima smo dogovorili naravno da cene budu primerene, odnosno one sajamske cene, tako da očekujemo i veliki broj robe da bude na nekom sniženju, tako da kažem svi oni koji su lovci ili lovci neka dođu pa da neka vide šta im nudimo. Takođe, do kraja meseca planiramo da održimo koncert Slobode na Trpulje, to bi bilo 27. 10. da nastavimo sa našom koncertnom sezonom koju dugo nismo mogli da radimo zbog toga što još uvijek nismo završili našu salu, međutim sad imamo salu Doma Vojske, tako da ćemo krenuti i sa koncertnom sezonom, znači ponedeljak 27. 10. Slobodan Trkulja od 19.30 sati u klubu u dvorani Doma Vojske. Cena ulaznice će biti 200 dinara, svi oni koji su zainteresovani, znači na dvorani Doma kulture ili na ulazu u Domu Vojske mogu da kupe svoje karte. Takođe, za naredni mesec smo već dogovorili koncert koji će održati trio Balkanske žice, to će takođe biti koncert u Domu Vojske. Zadnji ponedeljak u mesecu, ne znam tačno koji je sada datum. I takođe, tokom novembra planiramo da u saradnji sa Oficinom, Vesna Dedić je, da kažem, ovako najaktivniji, verovatno, glavna kad je Oficin u pitanju, da organizujemo kako je oni zovu radionice za medije. To bi bilo tri vikenda tokom oktobra meseca, tokom novembra meseca. Više podataka ćemo naravno objaviti malo kasnije, pošto još uvijek nismo dogovorili tačne termine sa Vesnom Dedić, pošto ona ima dosta nekih drugih obaveza, ali verujem da će to biti interesantno našim, pre svega, mlađim sugrađanima, a verovatno i vama iz medija, znači da vidimo šta oni mogu da nam pokažu nešto novo, verovatno, i da vidimo kako oni to radi. Takođe, jedna od vrlo bitnih stvari zbog kojeg smo i sazvali ovu konferenciju za štampu je nagradni konkurs za kratku priču za naredni sajam knjige i grafike, koji ćemo sada raspisati, pre svega zbog toga, ako se sećate, na ovogodišnjem sajmu knjiga smo najavili da će članovi žirija, koje do sada smo u principu gledali, da ne kažemo koje, da se ne bi vršio pritisak na njih. Međutim, gosti koji su bili na našem prethodnom salonu knjige i grafike, Goran Gocić, Dejan Stojković i Marcello, su nam obećali još tada, sada su nam potvrdili da će biti članovi žirija za kratku priču. Tako da
raspisujemo konkurs za kratku priču koji će, čiji će rezultati naravno biti vidljivi na sljedećem sajmu knjige i grafike. Promjena u odnosu na dosadašnji konkurs za kratku priču su u tome što malo smo povećali nagrade, znači prva nagrada će biti 20.000, druga 15, treća 10.000 dinara. Priče bi trebalo da se predaju u elektronskoj formi na CD-u, naravno u konvertu s CD da ide i posebna konverta sa razrešenjem šifre. Konkurs traje do 12.12.2014. godine, kako bismo imali dovoljno vremena, kažem, da članovima žirija postavimo te priče, kako bi oni mogli to da, sve da pogledaju. Konkurs je kao i prošle godine otvoren za van, kažem, da kažem, van granica Pirota, tako da svi oni koji pišu priče, ne samo iz naše zemlje, nego iz okruženja, mogu da se jave i da učestvuju na našem konkursu za kratku priču. Naravno, mi ćemo ove godine, do kraja ove godine, raditi još dosta toga, očekujemo da skoncerti hora, folklora, očekujemo da uradimo još jedan ili dva koncerta tokom sledećeg i u decembru, mjeseca i u decembru, ali potom, znači za sada je pre svega krećemo, znači sa sajmova i ribolova, Slobodan trkulja posljednji ponedeljak u mjesecu i naravno konkurs za kratku priču.